dobrodošli u 7. epizodu Pojačala. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a moj današnji gost je Bojan Leković. Bojan je osnivač Kupujem prodajem, ali pre Kupujem prodajem ima vrlo interesantnu profesionalnu karijeru i danas ćemo pričati o tim nekim ostalim stvarima o kojima on do sad u principu nije previše govorio. Jer priču oko Kupujem prodajem možete da pročitate na mnogo mesta i ona jeste sjajna i inspirativna, ali zapravo nikada nije pričao o tome kako je došlo do toga da on stekne sva ta znanja i veštine koje su mu omogućile da na taj način organizuje jedan sistem. Jer najveća stvar zapravo svih nas, za sve nas polja koji gledamo kako stvari funkcionišu, najimpresivnija stvar kod Kupujem prodajem je koliko mnogo toga jedan mali tim uspeva da uradi na jako visokom nivou kvaliteta. Da prosto firme i sa nekoliko puta više ljudi ne uspevaju da ishandluju taj obim posla, ne uspevaju da to urade na taj način u tim rokovima i ne uspevaju da naprave atmosferu u kojoj su ljudi zadovoljni i u kojoj žele da rade. Bojane, hvala što si došao. Hajde da krenemo od nekog tvog backgrounda. U kom smeru si ti obrazovao i šta je bio tvoj prvi neki profesionalni korak? Možda je najbolje da kažem da sam u Nišu završio srednju školu, ja sam inače Nišlija, rođen i odrastao u Nišu, završio srednju školu koja se zove Bora Stanković, to vreme je bila prirodno-matematička programerska gimnazija, tako da sam još kao klinja počeo da se bavim, da kažem, matematikom i programiranjem. Posle srednje škole sam upisao elektroniku, završio sam elektronski fakultet u Nišu, on se tamo ponosno zove elektronski zbog elektronske industrije nekad. Završio sam smer telekomunikacije i to je bilo još 90. godina, 97. sam diplomirao i ostao na fakultetu još par godina kao asistent. Istina više za, da kažem, mikroračunare i elektroniku nego za telekomunikacije. A onda posle dve godine poželeo da radim doktorat opet iz oblasti telekomunikacije i faktički se zbog toga vratio, da kažem, onom izvornom pozivu za koji sam se opredelio negde na početku studija, a to su telekomunikacije, zapravo internet. I to me u suštini odvelo na doktorske studije u Holandiju, u Delft. Delft je mali grad pored Haga koji ima jako dobar i poznat univerzitet za tehnologije, za koji ja nisam znao istina, da je niti dobar, niti poznat, ali eto, sticajem okolnosti se desilo da dobijem poziciju na tom fakultetu i tamo sam proveo nekih godina i po dana. Nažalost, nisam završio ono što sam teo, jel? Znači, krenuo sam da radim doktorat, nekako shvatio sam da biznis i uopšte raditi u kompaniji je nešto što mene mnogo više interesuje od nauke. I to nakon 4 godine. Nakon 2 univerziteta, znači Niš i Delft. S druge strane, dosta se naučilo za tih 4 godine, tako da sam u tom smislu i sretan što se to desilo, ali svejedno, znači shvatio sam da je biznis nešto što mene interesuje i onda sam posle tih godina i po dana u Delftu zapravo počeo da radim za Kraljevski holandski telekom, KPN, i to je bilo 2001. godine. I to je zapravo trenutak kad sam ja počeo baš ozbiljno se bavim telekomunikacijom. Do tada je bila, da kažem, neka priprema teoretska, ali faktički ti učiš kakav je to biznis tek u kompaniji. Ali da li ti uopšte učiš kakav je to biznis ili se baviš samo tehnološkim aspektom koji je naravno interesantan svakom inženjeru, ali se ne baviš onim delom koji se tiče samog poslovanja, u principu nemaš previše dodira sa time ili greši? Pa situacija je bila takva da ja faktički od
tog dana kad sam počeo da radim, možda ne baš od tih prvih dana, ali od možda par meseci nakon su dešavale neke stvari. Ja sam inicijalno počeo da radim u jednom delu koji je bio u fiksnoj, bavio se ATM mrežom. Sad to delo je malo komplikovano. U principu to je jedna mreža koja garantuje, ili tehnologija koja garantuje kvalitet servisa klijentima, što recimo internet tehnologije u to vreme, pa čak i danas, nisu bile u stanju. Ja sam tu kratko radio i tu sam za taj kratak period uspeo malo, da kažem, da se bavim inženjerijom, odnosno praktikujem moje tehnološko znanje. Međutim, sticam okolnosti 2002. godine, relativno brzo sam prešao da radim za KPM Mobile, to je Mobile Headquarters te kompanije, i tu sam počeo da se bavim isključivo biznisom u suštini. I tu sam shvatio zapravo da sam ja kao telekom inženjer jedan od retkih u tom delu. I bilo mi je čudno, naravno, kako je to moguće da u telekom kompaniji, čak verovatno u jednom od najbitnijih delova u mobilnom, pa još u headquartersu, nema telekom inženjera, dok polako nisam shvatio zapravo da telekom inženjeri tamo i nemaju šta da rade, odnosno da se tamo razvija biznis i da biznis nema veze sa tehnologijom direktno, nego indirektno. Tehnologija je u funkciji razvoja biznisa. Naravno, zgodno je bilo meni da znam šta sve tehnologija može, da bi mogao da zamišljam šta mi možemo sa tim tehnologijama i uopšte servisima da nudimo našim korisnicima, ali je tu bilo puno, puno aktivnosti koje se tiču biznisa isključivo. Znači, kako ćeš ti osmisliš neki servis, kako će to ljudi da percipiraju, šta će konkurenti uraditi, ko ti treba to da bi ti to uspeo, jel? Znači, koje su sve kockice neophodne da se poslože da bi to sve uspelo? Na neki način, u toj tvojoj novoj ulozi, ti dolaziš do toga da tebi tvoj inženjerski background jako puno znači na nivou razumevanja kako šta funkcioniše, ali van toga nema baš neku preteranu primjenu, osim možda načina razmišljanja koji dosta, siguran sam, dosta koristi u takvim situacijama, prosto analitičko razmišljanje i razumevanje kako funkcionišu procesi i sve ostalo, što možeš da naučiš i u nekoj biznis školi, ali ne možeš da budeš dobar inženjer ako nemaš to predznanje. Pa, verovatno da je tako, da budem iskren. U to vreme ja se nisam baš mnogo bavio time šta meni pomaže ili odmaže u tom poslu, tek morao sam da plivam. Kompanija je u to vreme imala neverovatan izazov. Znači, s jedne strane ogroman dug, to je inače firma koja je u to vreme kad sam ja počeo da radim imala 30.000 ljudi, 15 milijardi evra prometa i negde 5 milijardi evra profita. Znači, izuzetna kompanija u svakom smislu, ali izazov zato što je imala i nekih 20 milijardi evra duga, koji dug je bio vezan za kupovinu operatera u Nemačkoj, izgradnju operatera u Belgiji, kupovinu licenci za 3G u sve tri zemlje, Holandija, Nemačka, Belgija. I kompanija je tražila način da opravda tu ogromnu investiciju. I ono što se desilo jeste da su našli jednu kompaniju na svetu u to vreme koja je uspešno lansirala mobilni internet, i to je bio Entity Docomo, japanski. I ja sam imao tu sreću da zapravo uletim u ceo taj poduhvat u trenutku kad je moja kompanija sklopila ugovor o licenci sa Entity Docomom da bi se taj prvi internet na svetu, na mobilnom, doveo u Evropu. Tako da smo mi faktički i ja, zbog stice okolnosti, počeli da gradimo jedan servis koji je zapravo bio prvi internet na mobilnom u Evropi. Pričamo o kojoj godini? To je bilo 2002. godina. Znači, u to vreme su već bile tehnologije koje su omogućavale, da kažem, neke stvari. Međutim, niko nije imao u Evropi ekosistem koji je bio neophodan da bi ljudi mogli, korisnici, da uživaju te servise. Šta je ekosistem? To je, s jedne strane, mobilni telefoni koji imaju softver
koji je prvo koristan zato što praktično predstavlja servise koje ljudi žele da koriste, s druge strane je usabilan, jer nije baš lako bilo u to vreme koristiti telefon i bilo je puno ljudi koji nisu ni imali telefon, a s druge strane bilo je neophodno jako puno stvari uraditi u back-endu ili u back-officeu da bi se sve to desilo. Na kraju, u to vreme smo imali jako veliki broj takozvanih content providera koji su emulirali faktički internet, jer mobilni telefoni u to vreme nisu imali izlaz na klasičan internet. Ne znam da li se sećaš, u to vreme se pojavljivao VAP, to je pokušaj telekom industrije da napravi, tehnološki napravi, da kažem, protokol koji bi trebao telefonima da omogući da imaju ono što smo fiksni uređaj, odnosno desktop računari ili laptopovi imali na klasičnom internetu. Pa čak bio i jezik koji je trebao da zameni HTML, WML i tako. Znači, međutim, to nije uspevalo. Jednostavno, nigde u Evropi, ako su u to vreme mobilni operateri imali već mrežu koja je bila u stanju da prenosi podatke, to je GPRS, a kasnije Edge, niko nije imao, da kažem, ni jedan ozbiljan servis. I ono što smo mi uradili jeste, zapravo zahvaljujući Japancima, mi smo internet servise prebacili na mobilni telefon i tako se desili prvi HTML browser u Evropi na telefonu. Pa onda, recimo, prvi put polifoni ringtonovi, znači mogućnost da ti imaš ljudski glas ili pesmu u telefonu. Pa smo imali prvi ekran u boji u Evropi. Imali smo content providere koji su prodavali sličice, wallpaper ili ringtonove, pa smo imali Java community, znači imali smo content provider koji su pravili igrice, pa smo imali prvi mail, to je bio push mail, koga smo zvali iMail, na koji ste vi mogli pošaljati klasičan mail sa interneta. Znači, ti telefoni su faktički imali sve one servise koje mi danas znamo, da kažem, kao internet servise, s izuzetkom neki koji su sad vrlo napredni, tipa Skype ili Facebook ili kupujem, prodajem. Znači, u to vreme toga nije bilo i ljude trebalo naviknuti na sve to i ja sam, eto, sa kolegama, najpre mi iz Holandije, zatim i sa kolegama iz drugih zemalja koji se lagano pridruživale toj alijansi, radili na izgradnji tog sistema. I to je trajalo nekih 4 godine, dok telefoni nisu postali dovoljno moćni i dok, da kažem, klasični softveri tipa, da kažem, browser koji je odjedan put se skupio i postao, da kažem, dovoljno mali i lagan da može u bilo koji telefon da stane, dok oni nisu preuzeli, da kažem, ulogu i faktički omogućili bilo kom da ima pristup internetu. To je bilo neophodno da se desi i ja sam jako sretan što imam taj period, da kažem, karijere, jer sam mnogo naučio faktički tih 4 godine. A, verovali ili ne, moj prvi veći projekat je upravo bio za jednog holandskog content providera, radio sam dizajn za neke sajtove, nekoliko meseci sam proveo na tom projektu 2002. godine i ono, bilo sjajno iskustvo, ono, pripremanje svog tog sadržaja u formatima koji su potrebni da bi mogli da se preuzimaju preko VAP-a, da bi mogli da se optimizuju dovoljno za sve uređaje koji treba i tako dalje. Nakon toga zapravo i neka moja priča ide u smeru da sam radio sa ljudima iz Opera softvera koji su izbacili Opera u Mini, koja je opet bila nešto što je omogućavalo na mobilne uređaje koji nisu bili klasični napredni smartfonovi, da otvaraš i konzumiraš sadržaj sa klasičnog HTML-a, tako što su oni prežvakavali i pojednostavljivali stranicu i na taj način je servirali ljudima. Mislim, na kraju dana tako je i ovde krenula da se širi priča o mobilnom internetu, tako što je, ne znam, Telenor uveo Telenor klik u okviru koga si dobijao browser kojim si mogao to da konzumiraš. U kom trenutku ti tu shvataš da bi hteo da pokreneš nešto svoje
i sa kojom idejom krećeš da pokreneš kupujem prodajem. Ne kažem, nećemo ići previše u detalje o celom tom razvoju, ali kao kako se to zapravo desilo, jer ti si u sistemu gde je vrlo izazovno, imaš mnogo obaveza, period je u kome je ekspanzija svega, dakle ima i mnogo nekog posla, ali ti opet sa druge strane hoćeš da imaš i nešto svoje što može da se da raste paralelno sa svim tim. Pa ja ne mogu da kažem da sam imao jedan trenutak, to je kod mene bio proces i to je bilo sve na parčići, da tako kažem. Znači prvo, ajde još, dok sam bio na fakultetu, ja sam maštao da ću imati nekad svoj biznis. Ali ja nisam razumeo to svoje maštanje. Znači uopšte nisam nekako se ophodio prema tom svom snu. Jel? Ja sam mislio, ok, završit ću fakultet, čak se nisam opterećivao ni time šta ću da radim u životu. Sećam se, jedan kolega me pitao na pauzi između časova, jel, a šta ćemo mi posle fakulteta da radim? Ja sam mu rekao, pa Telekom, pa ne znam, radi, pa ovo, pa ono. Mislim, bio sam pun optimizma, a faktički nisam bio svestan toga koliko sam bio daleko od onog što ću ja možda nekad u dalekoj budućnosti da radim. Onda sam imao situaciju, sad pričam o tim momentima ili parčićima koji su me doveli do toga da imam svoj biznis. Pa sam imao situaciju kad sam počeo da živim u Holandiji, da sam primetio na TV-u program za poslovne vesti. I onda mi je to bilo jako interesantno da slušaš o kompanijama, ne znam, vesti sa berze, tehnološke vesti. I jednostavno kad živiš u takvom društvu koje je prilično high-tech ili tech-oriented, ti si toliko ozračen tim stvarima da ne možda si imun u suštini. I to je inače kod Holanđana nacionalni hobi da gledaju ove novotarije i da pokazujući interes za te stvari zapravo pospešuju i startup kulturu i inovacije i ne samo kod Holanđana, pa sam otkrio kod Japanaca to i tekako, i da zapravo uspeh jedne nacije u tom smislu prilično zavisi od toga koliko je narod voljan da pravi taj iskorak i da proba i da stalno osvežava, da kažem, svoje potrebe. I onda radeći naravno u kompaniji, s obzirom na ozbiljnost posla koju sam shvatio tek nešto kasnije nakon što sam počeo da radim za headquarters, dobio sam jako korisne treninge i neke sam tražio sam, neke su smatrali da trebam da imam. Pa mi je to sve nekako davalo podstreh i stalno mi je pomagalo u suštini da sklopim tu moju priču. A onda u jednom trenutku sam shvatio, to je bilo još kad sam bio na univerzitetu, kad sam sređivao svoj život novi u Holandiji, čuo sam zapravo da postoji jedan jako koristan sajt koji se zove Marktplaats i koji je ultra popularan u Holandiji, i ja sam vrlo brzo shvatio zašto. Zato što je faktički to sajt ili platforma koja je pomagala običnom čoveku da dođe do nečega što inače ne bi mogao da kupi. I to je faktički holandski kupujem prodajem. Znači, to je bio naš uzor. Ja, eto, sem što sam se tom prilikom oduševio da tako nešto postoji, što sam postao korisnik njihovih usluga, nisam ništa radio po tom pitanju. Godine su prolazile. Dok nisam opet počeo sa Raletom, koji je moj brat, da intenzivno pričam kad god bi došli na odmor u Srbiju o raznim poslovnim šansama. On je čovjek koji je izuzetno preduzetan i koji je uvek imao nekih ideja i stalno je zamišljao da nešto radimo, i jednom prilikom sam mu ja kazao da je jako interesantno ono što imaju u Holandiji i da bi možda mogli mi jednog dana to da uradimo. I tek 2007. godine se desilo na jednom našem odmoru da smo prelomili faktički. U stvari, nešto pre toga ja sam sklopile mi se kockice definitivno i da želim da imam svoj biznis, zato što radeći u Telekomu sam shvatio da bez obzira koliko je važan posao koji ti radiš i kolika si ti tamo zvezda, ti faktički nisi zvezda. I nije to toliko bitno da bi te zadržali sutra ako se desi neka reorganizacija velika, tako da sigurnosti nisam imao. I želeo sam i da se bavim sopstvenim biznisom i da gradim tu sigurnost sebi.
I onda smo na tom odmoru 2007. maja meseca prelomili da se upustimo tako nešto i tu je još jedan jako bitan trenutak bio to što je moja supruga za vreme brainstorma koji smo imali na terasi našeg stana u Nišu, rekla, pa što se ne bi zvao Kupujem, prodajem. I onda nam je to tako ulilo, da kažem, poverenje da će to da uspe, jer je bilo tako jednostavno ime i neobično. Obično su tražili ljudi u to vreme, pa mislim čak i danas, neka neobična, čudna imena, ne bili se izdvojili iz mase, jel? A mi smo smatrali upravo obrnuto da ime tog biznisa treba da bude izuzetno jednostavno za običan narod, jer je zapravo ideja bila da mi običnom narodu pomognemo. I tako, znači, taj proces je kod mene trajao jako dugo i na parčiće i čekao sam da se sklope kockice, a da budem iskren, tu je trebalo najviše hrabrosti. Jer ti si faktički preduzetnik onda kad si spreman da uzmeš rizik. Sve ostalo ide iza toga. Dobro, što se imena tiče, ok, Kupujem, prodajem, prilično jasno objašnjava o čemu se radi, a ako takav pristup funkcioniše za General Electric ili General Motors, ne vidim zašto ne bi funkcionisao za Kupujem, prodajem. Da. Jedna stvar koju si pomenuo, a koja mislim da je jako važna, je upravo to da samim tim što si bio deo velikog sistema ozbiljne firme sa ozbiljnom kulturom u zemlji koja ima recimo malo drugačiji pristup nego kod nas. Evo, ako pogledamo na šta se tamo ljudi fokusiraju i šta prate u medijima i ovde, možda nam je negde i jasno zašto smo tu gde smo. Jedna stvar koju si pomenuo su treninzi. I to je nešto što sada i ovde postaje, ajde da kažemo, relativno dostupno, možda ne u svim firmama, ali postoji sada već na mnogo mesta prostor i da firme organizuju za zaposlene određene vrste obuke i usavršavanja i da postoji za svakog zaposlenog određeni budžet koji može da se preusmeri na neku obuku koju on želi. Šta je to bilo u tvom slučaju? Šta su bile te neke obuke koje ste prolazili i šta su neki najupečatljiviji za tebe takeaway-evi koje si imao u tim situacijama? Ono, kad si skapirao da to stvarno ima smisla nekog, da ti stvarno zapravo nešto naučio od tih ljudi za relativno kratko vreme? Da. Pa moram kažem prvo da sam imao dosta problema kad sam počeo da živim u Holandiji i ti problemi su vezani pre svega za nerazumevanje te kulture u kojoj sam ja uleteo ili upao. I da sam zapravo puno nekih možda i ličnih frustracija ili da kažem nekih stvari koje sam ponao iz naše zemlje pokušavao jednostavno da tamo stavim na sto i da to bude tako. Međutim, kad si ti jedan od mnogo i kad zapravo u toj zemlji ljudi nemaju osjećaj da si ti gost, oni te ne tretiraju kao gosta, onda ti imaš problem. Zato što moraš to pre da se prilagodiš. Tako da, jedan od najbitnijih kurseva koji sam imao, koji mi je mnogo pomogao u životu, inače je kurs vezan za management kulturnih razlika. Pošto smo mi radili sa Japancima i pošto s polja, a kasnije i sa Špancima, Francuzima, Grcima i tako dalje, a interno sa Belgijancima i sa Nemcima i sa Holanđanima, kompanija je shvatila da mi moramo što pre da idemo na kurs za management kulturnih razlika. I u nekom holandskom selu, u nekom mini zamku, nas, ne znam koliko nas je bilo, dvadesetak, par dana smo učili od jedne kineskinje koja je jako dugo već živjela u Holandiji o managementu kulturnih razlika. To je bilo zapravo consulting kompanija koja je bila specijalizowana da kompanijama koje su ili akvirirale neku drugu ili rade sa nekom kompanijom iz inostranstva vrlo blisko, pomogne u tome da se razume ta druga kultura. Znači, ne samo kultura u etničkom smislu, nego i kultura u kompanijskom smislu. I u vrednostnom smislu. Pa to je, ajde da kažem, evo recimo tad što sam naučio, da je ono što je zajedničko za sve ljude je ljudska priroda. A da omotač preko toga je kultura. Znači, ljudska priroda je manje više univerzalna, globalna.
I možda bi tu rekao čak i da su i vrednosti i karakter kod čoveka, ali da kultura je ono što odvaja, da kažem, i pravi razliku. Prost primer, to mi je vrlo brzo palo u oči kod Holanđana, poverenje koje oni imaju jedan prema drugom. Čak mi se činilo da je to do naivnosti veliko poverenje. Kad se neko javi da je bolestan, pa ostane par dana malo duže, pa kod nas bi tražili doznake, ne znam, tražili bi izveštaj od doktora i tako. To u Holandiji nije slučaj. Tamo se veruje čoveku. I sećam se jednom prilikom, čak i bio slučaj kad je jedan strani menadžer tražio dokaz od radnika da je bolestan. Taj radnik je otišao kod doktora, kućnog lekara, koji se zaprepastio i napisao na ovaj papiru poruku menadžeru: morate naučiti da verujete svom radniku, doktor. Tako da to je jedna vrlo interesantna poruka i lekcija uopšte vezano za kulturne razlike, i tu sam naučio recimo doživljaju vremena, da neke kulture vreme doživljavaju sekvencijalno, neke sinhrono, pa onda da neke kulture stvari svrstavaju u privatni domen, a neke druge te iste stvari u javni domen. Primer, recimo ideja u našoj srpskoj kulturi je deo ličnog domena. Kad dovoljno ispečeš, ti onda kažeš, jel tako, to su nas učili u školi, ispeci pa reci. Znači, ideja je kao dete. A kad se rodi, pa ga očekuješ da ga svi neguju i da svi imaju respekta prema tome. Međutim, u recimo holandskoj kulturi ideja je deo javnog domena. Svako ima pravo na ideju. Svako možda kritikuje ideju, čak onaj koji nema pojma o tome, on se osjeća pozvanim. I vrlo je čak nenormalno tamo sprečavati ljude koji možda nisu kvalifikovani da o nečemu pričaju, jer oni imaju pravo da pričaju. Tako da je meni trebalo vremena se navikne na te stvari, a ti kursevi su mnogo pomogli. Pa onda bilo je tu naravno dosta kurseva vezano za management, inače. Čak i nekih tipa stres management, u vreme kad ja nisam razumeo uopšte šta je stres, jer sam se bavio preživljavanjem, da kažem, to je neka druga kategorija stresa, i ono što su oni smatrali stresom meni nije ličilo na stres. Pa nije samo, Ivane, nisu samo kursevi tu i treninzi, nego sve ono što ti, ako si radoznao, možda radit ću u jednoj ogromnoj kompaniji, da primetiš, pa onda pitaš nekog, tamo je svaki kolega bio maltene izvor znanja. Samo si trebao da sedneš, da razmisliš malo o tome i da pitaš čoveka, svi su bili jako welcoming, svi su hteli da objašnjavaju. Sećam se, isto jedna od prvih stvari koja mi je pala u oči u tako jednoj velikoj kompaniji kao što je KPN, zanimanje proces menadžer. Šta je to? Znači, proces menadžer ovo, proces menadžer ono, proces dizajner. Dok nisam shvatio zapravo da je Telekom jedna velika procesna kompanija, da ti imaš jako puno, imaš milionski customer base i imaš jako puno ljudi, i da ti ljudi prvo kad rade, a oni ne rade u fabrikama, odnosno ne rade u nekim radionicama gde postoji sad proizvodna traka, ti moraš da imaš radni proces kao jednu virtualnu proizvodnu traku, da bi taj čovjek koji radi u toj kompaniji takvoj znao šta treba da radi. I da bi na kraju tog procesa ili radnog poduhvata, gde je puno ljudi uključeno, desio se neki rezultat koji ima odgovarajući kvalitet. Ili, recimo, proces koji obezbeđuje da ta milionska korisnička baza nešto dobije. I to dobije na vreme, dobije kvalitetno. I naravno, znajući da u jednoj Telekom kompaniji postoji jako puno IT sistema, kad kažem jako puno, znači na stotine, da ti šta god hoćeš da uradiš, moraš da imaš jedan vrlo solidan proces kako se to radi unutar kompanije, da bi svi ti IT sistemi zapravo bili na adekvatan način i modifikovani i povezani, i da bi klijent na kraju, taj jedan od njih, ne znam koliko miliona, dobio ono što je on očekivao da će da dobije. E, ti tu shvatiš zapravo da je razlika između velikog biznisa i malog biznisa upravo u toj snazi organizacije i tim procesima. I možda je lep primer, evo, Heineken i pivo.
Znači, pivo može da napravi danas skoro bilo ko, za ne. Međutim, da napravi pivo koje se prodaje u milionima hektolitara svuda po svetu i da to bude svuda istog ukusa, bez obzira na to da li je sunce grejalo ili nije, da li je pšenica ili ne znam od čega se pravi, ječam, dobro rodila ili ne, da to uvek bude isto i da taj osjećaj kako je to zapravo bude vezano za brand Heineken, e, to je nešto fenomenalno, to su procesi unutar kompanije. Ja, posebno jedan zanimljiv moment, kad već pominješ Heineken, pre 7-8 godina sam pisao tekst o tome jer sam naišao na neke vrlo interesantne informacije, to je da je Heineken postao najveće pivo na svetu, najveći brand piva na svetu, tako što nikome nije prvi izbor. Svako bira neko drugo pivo kao prvi izbor, ali Heineken svima drugi izbor. Iako si celom svetu faktički drugi izbor, bilo da je u pitanju Texas, Colorado, Štajerska, Japan, nije uopšte bitno, jednostavno previše je veliko i previše ima mesta za drugu poziciju na Googlu i ne možeš praktično da izgubiš. Naravno da postoje i ljudi koji ciljano piju Heineken, ali uvek koje ti je omiljeno pivo, uvek je to ili neko lokalno pivo, ili je neko pivo koje možda slovi za kvalitetnije, ili je to možda neko kraft pivo. Ali kao, pa nema to, ima Heineken, pa dobro, kao, niko nema ništa protiv Heinekena. Niko nema argument zašto ne bi trebao da ga proba. Jedna od stvari koja je takođe prilično kompleksna, to što ti, znači, u tom trenutku si u industriji koja, pored toga što ima jako veliki broj korisnika, pored toga što ima upliv raznih novih tehnologija, ima taj moment da se zapravo tehnologije prilično brzo smenjuju, da ti imaš korisnike koji su ekstremno zahtevni u smislu toga da ja hoću nešto novo, ali dok ne dobijem nešto novo, hoću da mi sve vreme radi ovo staro i ja sad treba da nađem način da tebi omogućim da nemaš tranziciju tu koja je bolna i komplikovana. Kada pričamo o softverskim kompanijama klasičnim, te stvari, ok, jesu kompleksne, ali prosto uvek imaš nekakvo rešenje koje možeš da testiraš na nekoj maloj skali, vidiš da li to funkcioniše, relativno brzo to možeš da pustiš svuda, probaš, pa i ako ne radi, brzo vratiš na staro. Ovde pričamo o nečemu što je malo kompleksnije, postoji nekakav hardver, postoji gomila nekih drugih stvari koje se tu dešavaju. Da li si imao prilike da prolaziš kroz neki takav proces, jer danas, 15 godina kasnije, imaš upravo tu situaciju sa svojim biznisom, da imaš jako veliku bazu korisnika, vrlo kompleksan sistem koji mora da radi brzo, pouzdano i tako dalje, a gde se opet očekuju stalno neke inovacije koje nije baš lako ispropagirati svuda na vreme i na pravi način. Pa kako ne, to je veliki izazov. To postoji, znači, jako puno stvari koje se dešavaju iza, kako bi to rekao, iza kulisa. Da bi sve to postojalo, da bi se održavalo, mora jako puno da se radi. Evo primjer, jedan, pomenuo si tehnologiju i njihovu smenjivost. Vrlo interesantna anegdota. Imao sam jednog, pa nije kolega moj, ali partner iz partnerske kompanije u to vreme, Freescale Semiconductors ili Motorola Semiconductors, koji je kasnije kupio Freescale, ili obrnuto, sve jedno. Sećam se da mi je pričao jednom prilikom, pošto sam ja imao u sklopu mojih poslovnih aktivnosti, da kažem, razgovore sa svim tehnološkim kompanijama na svetu koje su bile od značaja za mobilni ekosistem, znači za mobilne telefone, chipset, fabrikanti, sve do, da kažem, software proizvođača. I sad on mi je jednom prilikom rekao, s obzirom na njihova kompanija specijalizovana pored, da kažem, čipova za telefone, da radi čipove za autoindustriju, automotive. Kaže, imaju veliki izazov jer je tu tehnološki life cycle mnogo kraći od product life cycle. Kada neko kupi vaš proizvod prvi put,
pa sve dok postoje onih koji će kupovati vaš proizvod. Vi faktički proizvodite taj proizvod i služite tržište, ali? I to vreme se zove product life cycle. Međutim, produkt ili proizvod, da bi ga pravili, morate da imate tehnološku osnovu. E, ta tehnologija možda se menja tokom vremena. I da jedna dođe, da zameni drugu i da se desi treća i tako vreme i tako dalje. E, to ove krajnje korisnike apsolutno ne interesuje. Znači, ono što oni vide je proizvod, njegovo pakovanje, njegova funkcionalnost ili ergonomija, i to je to. I cena. Da li ćete vi izborom tehnologije biti efikasniji u poslovnom smislu od konkurenta? Ili će to na neki drugi način vama doneti prednost, to ovog korisnika ne interesuje. Znači, vi morate nezavisno od njegovih želja da radite nešto unutar kompanije, ne bili zapravo bili efikasni, bili u korak s vremenom, koliko je to moguće, jer ako nema, da kažem, tehnologija koju koriste za proizvod više podršku, vi imate problem. Tako da to, ako uzmeš jedan telekom, to je tako komplikovano, jer ti imaš, kao što si pomenuo, hardver, imaš mrežu zapravo. U toj mreži postoje vrlo bitne komponente. Te komponente imaju dodira sa jako puno servera, na tim serverima jako puno softvera. Pomenuo sam malo pre više stotina IT sistema. Sećam KPM Mobile u kome sam ja radio, da je u jednom trenutku imao preko 800 različitih IT sistema koji su zajedno morali da, da nešto rade, jel? I koje je trebalo osvežavati. Znači, sam proces zamene, odnosno refresha, da kažem, da ne bi ispao iz, kako se to kaže, iz perioda održavanja, je posao za sebe. A da to nikakve veze nema sa krajnjim korisnikom, niti donosi neki benefit, recimo, firmi. A na stranu to što vi želite inovacije, što želite unapređenja, da bi nešto radilo brže, da bi nešto radilo efikasnije, da bi, recimo, umjesto, ne znam, jednog data centra imali jedan deo data centra. I to sve je vrlo komplikovan posao. Znači, povezati sve te interese nije lako. I da, naravno, kvalitet ne trpi, i da niko tu ništa ne primećuje, to je stvarno veliki izazov. Ili makar da ne primećuju ništa krajnji korisnici. Da, da. Evo možda jedan interesantan primjer. Imao sam jedan projekat Mobile TV. To je bio prvi mobilni TV u Evropi koji se bazirao na broadcast tehnologiji. DVB-H se tehnologija zvala u to vreme, i Holandija je imala, s obzirom na svoju konfiguraciju kao ravna zemlja, jednu prirodnu pogodnost koju je moja kompanija u to vreme iskoristila, da postoji samo jedan, da kažem, operator, broadcast operator, koji je, koga je kupila kompanija, i s obzirom da je KPN u to vreme bio i pružac TV usluga, bilo je zgodno bundlovati TV, znači klasičan TV prijemnik za velike TV sa TV, da kažem, prijemom na telefonu. Ali to ne bude streaming, nego da bude streaming preko broadcast tehnologije i tako. I sećam se, tad smo, ja sam vodio taj projekat sa strane mobilnih telefona, i izazov je bio da se nađu, to smo zvali u to vreme, A-brand suppliers, da ih imamo najmanje tri, jer je to bilo dovoljno za da kažem, lansiranje servisa. I to uopšte nije bilo lako obezbediti da i Samsung, i LG, i Nokia manje više u isto vreme naprave podršku za taj broadcast TV, i to samo za jedno tržište, kao što je holandsko. A to je podrazumevalo hardversku izmenu na uređaju? Kako ne? Znači, to su telefoni su imali receiver na sebi. I sad što to pričam, zato što su oni u to vreme morali da imaju i antenu koja je eksterna, i to je bilo prilično cool. Zamisli sad jedan modern telefon koji je bio clamshell, gde ti da bi imao TV prijem, moraš da tu antenicu izvučeš ovako. Ne, ali kada si tržište kao što je Holandija, koje možda nije preveliko, ali je moćno i vredno, možeš da tražiš od
proizvođača da naprave uređaj samo za tebe. Da. Okej, okay, možda će ga oni plasirati još negde, ali prosto ono, ciljano ga prave za tebe i znaju koja količina jedinica će biti prodata i mogu sebi da naprave smislenu neku matematiku. Bravo. Tako se obično i dešava. Znači, velike tehnološke kompanije obično imaju leading customers. Znači, to su klijenti koji su iz nekog razloga ispred drugih, bilo zbog snage svog tržišta, bilo zbog inovativnosti tih customera, i onda oni pomognu, po znacima naravno nije to ništa besplatno, ali jeste vrlo neobično, da bi oni sami naučili u anticipaciji da će ostatak tržišta da prati. U ovom slučaju se to nažalost nije desilo, znači u Evropi je nastupila jedna beznadežna diskusija vezana za standardizaciju televizije na mobilnom telefonu i na kraju use case koji nije postojao, ljudi jednostavno nisu bili spremni da TV gledaju tek tako, broadcast, odnosno želi su da bude on demand. Tako da je to faktički i propalo kao komercijalni servis. Ali svejedno, vrlo interesantno iskustvo i situacija gde recimo Samsung i LG šalju svoje timove u Holandiju, ne bili, da kažem, on the spot radili razvoj. I to smo radili čak, znači ti telefoni ne su imali software, nego su imali hardware koji je bio neobičan u odnosu na ostatak sveta. I tad sam zapravo radeći na takvim projektima shvatio koliko je to sve i opasno u suštini. Jer dosta tih projekata je završavalo kao fail. I tu sam shvatio da čovek kad ima, kao ja sad, svoj biznis, mora da bude jako, jako oprezan sa tim stvarima. Šta će raditi, šta neće, šta ima smisla, šta ne. Trenutak u kome će se to desiti je jako bitan. Ako kreneš prerano, onda moraš mnogo dugačak dah ti imaš. Ako si zakasnio, onda je neko drugi već krenuo. Tako da je tajming tu jako bitan i vrlo, da kažem, pažljiv izbor šta ćeš raditi. Možda to čak bitnije šta ćeš raditi nego kako ćeš raditi. Tako da eto, to su neka, da kažem, iskustva koje sam ja poneo sad radeći na takvim projektima u velikoj kompaniji. Generalno, ono, čitajući i gledajući šta su radili neki od velikih umova, neke od velike kompanije u prethodnom periodu, vrlo često dolazi do toga da taj prvi uređaj koji je bio breakthrough nije napravio nikakav komercijalni rezultat, ali je poslužio kao inspiracija i proof of concept za neki drugi uređaj. Ako je taj drugi uređaj došao iz iste kompanije, onda se onda možda i izvukla u tom procesu, ali ako je poslužio nekom drugom da napravi nešto, onda to može da bude prilično veliki problem. Mislim, Telekom u kome si radio je dovoljno veliki da može da rizikuje tako neke stvari i da ne ugrozi previše svoje poslovanje. Da prosto i mora da rizikuje na neki način u tim situacijama. Ali kada si mali, svaki rizik može da znači kraj. Baš tako. Ako je neodmeren na pravi način. Šta ti kažem? Pa potpuno si upravo. Kad smo kod odmeravanja rizika i gledanja šta i kako. Preskačemo onaj jedan deo priče o kupujem prodajem koji podrazumeva nastanak, inicijalni razvoj i sve. Dolazimo do toga kada kupujem prodajem postaje pravi smislen biznis i kako je to izgledalo i kako je izgledao trenutak kada si ti odlučio, što je opet bilo par godina kasnije, ali kako je izgledao trenutak kada si ti odlučio, bez obzira na to što ja živim u Holandiji, a biznis je ovde, želim da to bude primarno ono čime ću se baviti, ne i jedino, naravno, ali kao neću imati drugi full time posao, hoću ovo da radim, a ostaću u sferi onoga što me zanima. Kako je izgledao prvi zaposleni, prvi profesionalno angažovan čovek u kupujem prodajem? Kako je došao do toga? Pa to je bio Rale. Znači on kao iskonski, autentični preduzetnik je odmah rekao, evo ja ću da se bacim. Znači, i to odmah, da budem iskren, znači čovjek je radio godinama za minimalnu platu. Tako da ništa nije
bilo teško u to vreme i sad čak. Znači, naši početi su bili ekstremno lean. Ja mislim da lean startup i knjiga mogla se piše po nama. Sad delo je malo prepotentno, ali toliko smo bili, da kažem, skromni u svemu. 5 godina je trebalo da se desi da imamo prve sastanke redovne, da imamo prvi ofis. Znači, radili smo svi, da kažem, kako je ko mogao, naravno, best effort. Najbolje što smo mogli da damo, davali smo, ali ja sam imao posao, znači, radio sam u Telekomu, još u to vreme kad smo pokrenuli kupujem, prodajem, nije, jednostavno, ti ne znaš da li će to biti ikad dovoljno da se ti posvetiš tome potpuno, s obzirom na si izgradio život u Holandiji, da tamo ipak to, da kažem, cena života tamo je mnogo veća nego u Srbiji. I znači, nas četvorica smo svi se trudili da damo koliko možemo, ali on bio jedini koji je bio full time. I posle otprilike 5 godina, meni se inače posao KPN-u završio krajem 2011. godine, ja sam još 2 godine bio biznis konsultant, freelance biznis konsultant u Holandiji za male kompanije. Pomagao sam im da naprave ili novu strategiju ili da naprave biznis plan za neki novi projekat, za neki novi biznis, pošto to obično nije baš lako kad si mala firma. Stalno se baviš tim operativnim stvarima i tek znači zadnjih 5 godina sam ja potpuno posvećen kupujem prodajem, zato što je on toliko narastao da je zapravo bila šteta da ja moje vreme, koje nije bilo ni jeftino tada, ali sam shvatio već u to vreme, šteta da ga dajem ili usmeravam na tuđi biznis kad sam već znao da će to da kreira mnogo veću vrednost na ovoj strani. I ima tu još, da kažem, još jedna stvar jako bitna. To možda ljudi ne znaju koji žive ovde, ali mi koji živimo u inostranstvu, evo ja preko 19 godina živim u Holandiji, znači svi naši ljudi u inostranstvu, ogromna većina, svakog dana gleda što se ovde dešava. Svi sanjaju da imaju nešto, da pomognu nekom svom, da nam društvo bude bolje. To je postoje jedna jako velika želja naše dijaspore da se pomogne. I ljudi, ja mislim iskreno da dosta njih iz sanja mašta se vrati. Ali treba se vrati sa nečim ili u nešto. I ono što sam ja znao, mislim, ako bi se vraćao, trebam da imam neki posao, ali tako. E sad, situacija moja lična se do te mere promenila da ja više nemam osjećaj da živim negde. Ja sam sad građanin Evrope ili sveta, tako da ja sam relativno često u Beogradu. Znači, preko Skype-a sam svaki dan u Srbiji ili preko Hangouta. Tako da, u tom smislu ja nemam više osjećaj da živim u Holandiji. Ali ta želja moja da u suštini na neki način vratim društvu je mnogo pomogla. Društvu koje je na kraju platila moju školu i osnovnu i srednju i fakultet, i to je, da kažem, jedan verovatno od razloga što sam i odlučio se bavim biznisom iz Holandije u Srbiji, što je vrlo neobično. Obično ljudi gledaju da nešto rade odavde s polja, a ja sam eto malo krenuo stvari. Vi ste krenuli kao jedan od retkih servisa ovde kojima klasično display oglašavanje nije bio primarni izvor prihoda, odnosno je li problem sa oglašavanjem kao biznis modelom je što je oglašavanje nestabilno, naročito ovde, i bez obzira na to koliko si veliki, prosto nikad ne možeš da se osloniš 100% na taj novac. Možeš na neki način da računaš sa time, da, to je sjajan bonus, sve je to u redu, ali mora da postoji nešto drugo iza čega će zapravo da postoji nekakav stabilan priliv, nešto što je predvidljivo, nešto što pa na neki način zavisi od toga šta si ti uradio. Ako si radio posao dobro, da bude prihod veći, što kod oglašavanja ne mora da znači ništa, nažalost. Kako ste vi postavili biznis model? Šta je bila ideja onog trenutka kad ste rekli, e, ok, sad ovo
funkcioniše, nije ni tako malo više, poveliko je. Šta bi mi tu mogli da uradimo da od toga napravimo biznis? Kako ste krenuli sa tim? Pa znaš kako, inicijalni biznis model je bio postavljen pogrešno. Znači, on se upravo bazirao na display oglašavanju i to je jedna od par grešaka u biznis planu koji sam napravio kad smo krenuli sa time. Međutim, ono što je dobra stvar, što je, pazi, ja sam investirao svesno. Znači, nama nije bio za cilj da mi izađemo, ne znam, u tom periodu da budemo pozitivni ili tako. Znači, mi smo toliko verovali, da kažem, u koncept i u budućnost i Srbije kao informacionog društva i da će ovde svako imati telefon sa kamerom. Pazi, što nije baš bilo, ako priča sa običnim ljudima te 2007. godine, toliko blizu, znaš. Tako da, jednostavno, nije bilo strašno po meni to što smo napravili tu grešku u startu, da smo se oslonili na oglašavanje, a nismo, da budem iskren, u to vreme ništa ni mogli dok ne izgradiš brend, dok to ne počne da bude ozbiljno i veliko. E onda smo shvatili, pošto smo dobili jako puno zahteva od korisnika, da oni žele preferans neki. Znači, postoje korisnici koji koriste naše usluge besplatno i ona je osnovna usluga besplatna za sve, ali postoje i oni koji kažu, e, znaš šta, ali ja bi ipak da budem ispred ili da budem malo drugačiji od drugih. I to je zapravo, vrlo brzo smo shvatili da je to zamena za da kažem, display oglašavanje i da mi treba, naravno i tu je bilo opet nekih, da kažem, interesantnih situacija, pivota i tako. Recimo, te prve usluge smo počeli da naplaćamo SMS. Pa je taj SMS bio jako skup i rigidan, jer ima one cenovne nivoe, pa smo shvatili, mi razvijamo naš sistem nazvali smo to KP prepaid, koji bi podsjećao na prepaid u mobilnoj telefoni, da bi ljudi plaćali unapred, odnosno kreditirali tu vrstu, da kažem, oglašavanja. Pa je onda tu smo shvatili koje usluge piju vodu. Neke smo, da kažem, izbacili, pa su neko vreme trajali, pa smo shvatili da nisu dobri, pa smo ih gasili. Neke smo dodavali, tako da sad imamo jedan prilično jednostavan sistem koji je izuzetno efikasan, mogu ti kažem. Recimo, nama je sad, s obzirom na veličinu i značaj, kupujem, prodajem Facebook konkurent u suštini, Facebook i Google, jer oni nude slično nešto, jel, svojim korisnicima. Mi imamo u sistemu 20.000 preduzetnika i ti želiš zapravo da ti ljudi se kod tebe oglašavaju, ne na Facebooku ili na Googleu, i želiš da budeš jednostavniji i od Facebooka i od Googlea i povoljniji na kraju krajeva. Tako da smo tu se potpuno fokusirali zadnjih godina, da kažem, na tu stranu eksploatacije, ali i faktički da kupujem, prodajem kao jedna mašinerija, marketing mašinerija, bude vrlo efikasan i sa korisničke strane, što se tiče ovih procesa koje sam pominjao od malo pre, da bude relativno brz, što nije baš jednostavno. Ako znaš da, recimo, evo, u januaru smo imali preko 330 miliona otvorenih strana, tu treba jedna velika infrastruktura da pogoni, odnosno da izbacuje te, da kažem, stranice korisnicima i da jednostavno svako ima utisak da to radi jako dobro. A jedna od posebno važnih stvari je i support. Koji je uvek izazov. Na toj skali je uvek izazov, jer na kraju dana tim supportom ipak najčešće mora da se bavi neki čovek negde. E sad, kako vi uspevate sa relativno malim brojem ljudi da opslužite tu količinu korisnika, tu količinu oglasa i tu količinu svakodnevnih problema koje se dešavaju, jer prosto logično je da postoje problemi na koliko, 2 miliona oglasa. Kako ne, kako ne. Znači, evo, ja jutro sam doleteo iz Amsterdama i kad god sedem u avion, setim da otprilike 2-3 padne na nekoliko miliona, jel?
leto, u stvari jedan padne na 3 ili 4 miliona. Tako da ako ti se desi da svakog meseca imaš preko 2 miliona novih oglasa, onda je normalno da će ti se desi i da imaš, da kažem, oglase koje ne želiš da imaš i da imaš spam i pogrešno kategorizovanih oglasa i da ima, da kažem, stvari koje ne želiš uopšte da vidiš. Tako da, da bi sistem funkcionisao uspešno, neophodno je da imaš opet pravila koja će ljudi da poštuju, i to su opet radne procedure, vezano za sve te događaje koji su faktički nemili, koji mogu da se dese u jednom tako velikom sistemu. Sad, kupujem, prodajem je zbog svoje veličine ogledalo društva, faktički. I ono što se dešava u našem društvu može da se desi i kod nas. Mi imamo jedan tim koga interno zovemo Ecosystem Quality Team, koji je zadužen zapravo za i donošenje tih procedura, ali i za sprovođenje tih procedura, a vezano za korisnička ponašanja. Tako da se trudimo da spolja gledano ogromna većina korisnika, nemoguće da to bude 100% tako, odnosno 100% vodonepropusan, da kažem, sistem, da ogromna većina korisnika nema nikakav problem, da sve prolazi glatko, da znaju kako da koriste uslugu, da kada imaju problem i kad se jave, dobiju relativno brzo feedback. To smo takođe postigli tako što su ljudi prilično se trenirali za taj posao i tako što smo analizirali te radne procedure koje treba da pomognu u efikasnosti, i na kraju, da budem iskren, tako što smo automatizovali tu dosta stvari. Znaš, kad kažeš automatizovali, na šta konkretno misliš, pošto ja kapiram negde da je poenta u tome da moraš da osluškuješ korisnike i da vidiš šta je ono na što se oni najčešće žale. Stvari na koje se najčešće žale, verovatno možeš u nekom obliku da automatizuješ. Ali ovde ima mnogo stvari i mnogo različitih scenarija koji mogu da se desi. E pa vidiš, znači automatizujemo ono što je slično i što se često dešava, i to nije mali broj. Evo, daću ti primjer. Znači, kada staviš oglas u pogrešnu kategoriju ili grupu, to možeš slučajno da uradiš, a možeš i namerno, da bi imao korist od toga što neka druga grupa ima mnogo veći saobraćaj. Znači, vrlo je verovatno da će to neko primetiti. Postoji puno korisnika koji faktički pomažu očuvanju kvaliteta ekosistema tako što prijavljaju stvari. E, te ima ih jako puno. Znači, konkretno, kad je u pitanju pogrešna kategorizacija, prvo gleda softver. Znači, da li je... To je softver koji smo razvili u saradnji sa partnerskom kompanijom NIR iz Niša, koji nam pomaže da takav oglas automatski reklasifikujemo. To radi softver. Znači, ranije je radio čovek, sad više ne. Postoje, recimo, kada ti unosiš oglas, sistem koji kontroliše da li si ti unao nešto što ne bi smeo. To isto radi softver. Naši ljudi stalno pomažu, taj sistem stalno ga uče. Razvijaju nova pravila. Pa kako ne, da. Nova pravila, stalno ga uče, dodaju, da kažem, nove stvari koje bi faktički trebale da spreče neželjna ponašanja. Tu ima naravno i nekih, da kažem, i grešaka, znači neki put se zeznemo, jel, u proceni. False positive. Pa, kako bi to rekao? Evo, recimo, postoje algoritam koji detektuje da li čovjek pristupa sistemu ili ne. Znači, i on ima opet svoj, da kažem, način rada, i neki put ako je neko malo brži s prstima, pitaće ga sistem, jesi čovjek ili si mašina. Što se ne dešava često, vrlo retko se istina dešava, on se javi po neki put čovjek da bude zbunjen. Pa onda postoji sistem koji gleda da li si fair korisnik. Mi to zovemo interno fair use policer. Policaj za fair korišćenje. Jer nije ideja nešto što se nudi besplatno, da neko koristi
mnogo, mnogo, mnogo više i češće nego neko ko je običan korisnik ili neko ko plaća. Tako da to isto radi algoritam. Čak smo imali interesantne situacije da se javljaju ljudi jako besni, ali misle to čovjek sad blokirao ili penalizao, da kažem, nekog. Pa onda imamo sistem upozoravanja sa, da kažem, porukama koje su iz naše baze, gde administrator u suštini ne mora da kuca, nego automatski izabere vrstu poruke s obzirom na, da kažem, vrstu problema. Tako da ima jako puno tu interesantnih pravila koje smo neke uspeli u potpunosti automatizujemo, neke delimično, a neke su i dalje ručne. Recimo, ne znam, pregled ocene kad dobije neko negativan review, to ide administratoru na, da kažem, na sud. I tu opet imamo pravila neka, znači s obzirom da ti faktički ne učestvuješ u trgovini između ljudi i ne znaš faktički šta se tu desilo, znači ti ljudi koji to rade moraju da imaju predefinisan set, da kažem, smernica kako, u kakvoj situaciji. I to je, Ivane, trebalo više godina, da kažem, da se ta staza utaba. I ja lično sam, pošto znam koliko je to bilo bitno, se bavio tom podrškom godinama. Ne bi li zajedno sa kolegama posle zajedno učestvovao u definisanju svih tih pravila? Jedna od stvari koja je meni fascinantna kod kupujem-prodajem, je koliko i dan danas ste vi mala firma i sa druge strane da, iako je li i sam sam u IT-u i sam radim remote, doduše u okviru iste zemlje sa kolegama razne stvari, nema baš mnogo primjera uspešnih da kažemo vođenja firme iz drugih zemalja, a da to funkcioniše na pravi način i da ti zapravo, ok, naravno i ovde postoji tim koji se time bavi, ali da prosto to sve zajedno funkcioniše, da ste vi, bez obzira na razliku od nekoliko hiljada kilometara, ipak deo iste firme. Koliko ljudi ima zaposleno sad u kupujem-prodajem? 20. Sad možda jedan manje ili više, zato što ovih dana imamo nekoliko otvorenih pozicija. Tako da ja uvijek imam problem da prebrojim, ali otprilike 20-ak imamo nešto i možda eksternih saradnika preko toga. Kako ti uspevaš da, kažeš, relativno često si ovde? Ok, ali nije to baš toliko često. Nije. Kako uspevate da funkcionišete na daljinu? Pa, znaš šta, kao generali ubici. Otprilike. Znači, kad ratuješ i imaš front tamo negde, nije baš da sediš u rovu sa vojnicima, nego si negde na, da kažem, isturenom mestu u štabu i sklapaš kockice na osnovu informacije koje dobiješ. Tako da vođenje biznisa je pre svega misaona stvar. Znači, nije baš da moraš da budeš negde da bi te kockice sklopio, s jednim izuzetkom, a to je interna organizacija firme. Znači, ja skoro gledao jedan jako interesantan videoklip Idealni menadžer od Ica Kadižesa. I u drugom delu, Idealni menadžer 2, kaže Icak, uspeh jedne firme je funkcija odnosa spoljne integracije i unutrašnje dezintegracije. Spoljna integracija je ono čime smo se mi dosta bavili prvih 5, 6, 7 godina, pa i dan danas. A to je, znači, koliko je ono što mi pružamo zapravo dobar fit, koliko dobro potrebe ili probleme rešava korisnika. Međutim, ovo drugo, imenioc, unutrašnja dezintegracija, je zapravo unutrašnja organizacija firme. To zahteva budeš češće. I ja faktički, ako bi se samo bavio proizvodom i samo, da kažem, razvojem internet portala,
ne bi ni morao da dolazim. Sve bi moglo komotno da bude preko Skype-a i Hangout i tako. Ali s obzirom da je 20 ljudi koji radi u našoj kompaniji, koja je vrlo specifična po tome da ima nacionalni footprint i, da kažem, nacionalni značaj s jedne strane, a s druge strane ima relativno mali tim. Znači, mi imamo jedan vrlo veliki, na našu sreću, jak internet brand, nacionalni, a s druge strane mali tim ljudi, 20 ljudi nije puno. Ti ljudi moraju da budu specifično organizovani, specifično odabrani i da imaju, da kažem, sklonosti i sposobnosti da rade više različitih stvari. Kao mi to zovemo kao švajcarski nož, da bude svaki od njih. I naravno to nije lako. I onda kad tako nešto hoćeš da organizuješ, dešavaju se i problemi, naravno, i konflikti koji su zdravi i koji treba da postoje u svakoj firmi, pogotovo ako su konstruktivni, koje je neki put izgodno rešavati ako si ovde. Tako da kad ja dođem ovde, obično su u pitanju, da kažem, neke organizacione stvari. Evo, imat ćemo preko sutra strategy update jednom u kvartalu kolegama, otvoreno pričamo o tome gde smo sa planovima i to po, da kažem, na nivou svakog tima. Znači, šta je ideja, šta bi hteli, ljudi mogu da pitaju. Znači, trudimo se da imamo tu otvorenost i da je svima jasno čime se bavimo. Tako da u tom smislu je neophodno, to je mnogo zgodnije ako si tu nego ako si sad duh neki iz Skype-a ili iz laptopa. A da li misliš da postoji i prednost toga što nisi sve vreme u priči, već možeš sa distance da možda neke stvari bolje izvagaš i bolje vidiš i možda onaj neki moment kada nešto vidiš svaki dan i kada to vidiš sa neke distance, kada to vidiš s vremena na vreme, gde možeš zapravo da primetiš razlike, gde zapravo možeš da vidiš mnogo, mnogo možda bolje neke stvari koje se interno dešavaju, nego da se to dešava i lagano menja, a ti si tu u centru sve vreme. Pa da, jeste, to siguran sam, apsolutno. Znači, ima par prednosti, ima i mana. Znači, nije rad na daljinu. Inače, ne samo da sam ja u Holandiji, znači, mi imamo i tim u Nišu, pa imamo da tim u Beograd koji je do skoro bio na dve lokacije. Pa smo imali jednu kolegu koji je radio od kuće. Znači, nas je bilo sa više lokacije. Tako da tu je bilo izazova u tom smislu. Međutim, ima i prednosti za mene lično. Prednost ima nekoliko, jel? Prvo, živeti u Holandiji, raditi u Srbiji, znači da možete da gledate okolo i da vidite šta se novo dešava. Znači, šta je sad u tom jednom jako modernom društvu koje je vrlo, da kažem, vrlo otvoreno ka novim tehnologijama i novim servisima, šta je interesantno. Tako da ja vrlo često crpem inspiraciju iz holandskog ambijenta. S druge strane, dobar deo mog vremena je zapravo razmišljanje. Ja ne znam, da budem iskren, koliko bi ja imao vremena za razmišljanje ako bi radio ovde iz Beograda. Zato što je mindset naš ovde prilično operativan. Ljudi stalno nešto bi da rade, a ja kažem ne, prvo ćemo da razmišljamo, pa ćemo da planiramo, pa ćemo onda da radimo. I taj otklon koji ja imam, jer živim u jednoj drugoj zemlji i u drugoj kulturi gde se tako radi, je prilično pomogao da faktički napravimo, kupujem, prodajem po ugledu na holandske, da kažem, kompanije. I one, mi smo holandsko-srpska firma jer je matična kompanija u Holandiji, ali faktički, da kažem, poslovanje kako smo organizovali u Srbiji mnogo više podsjeća na holandsko nego na srpsko. E sad, kada si mali i kada je taj tim mali, utreniran, efikasan, promene su uvek izazov. Promene su izazovi kad si veliki, promene su uvek izazov. Ali kad si mali, onda je to posebno teško. Hoću da te pitam kako zapravo izgleda kod vas taj proces odlučivanja kod tih nekih strateških stvari koje su jako važne. Primera radi,
stvar koja je, verujem, dosta doprinela dobroj poziciji, bilo je uvođenje responsive dela, odnosno mobilnog sajta, i sa druge strane uvođenje mobilne aplikacije o kojoj se dugo pričalo, pa je ona uvedena i reakcije su bile sjajne, ali se sve vreme nekako provlačilo to da bilo bi super kad bi to moglo malo brže i bilo bi super kad bi to moglo da se desi odmah i sve to ostalo što je nemoguće u realnosti. Kako izgleda to iz tvog ugla? Komplikovano. Zato što ima puno, puno inputa koje uzimaš sa raznih strana da bi procenio i trenutak i resurse zapravo. Znači, prvo, ideje ne dolaze od mene, nego dolaze od svih nas. Vrlo često ideje dolaze od naših korisnika i kupujem, prodajem i ovoliko uspešan zbog toga što smo mi godinama faktički ugrađivali ono što je najbolje za sve, a neki od tih stvari ili čak dobar deo su predlagali naši korisnici. E sad, znači, kad ti gradiš nešto, ti moraš da uvek uzimaš u obzir i to sa čime ti raspolažeš. Šta znaš, šta imaš i šta možeš u datom trenutku. To je isto, ja pomenuh front malo prije ratovanja, ali vrlo slično. Znači, kad imaš vojsku, ti ne možeš da frontalno, ako je ta vojska mala, recimo sad teritoriju neku trebaš da osvojiš, ne možeš frontalno da napadneš, nego moraš da izabereš pravac napada. Sećaš se kad su nas napadali Austrougari, čak i oni su morali da biraju, će gore preko Save ili preko Drine da bude. Jedino Hitler nije birao kad išao na Sovjetski savez, on je sa tri strane krenuo, jer je mogao. E sad, znači, ti moraš da imaš jako dobar osjećaj gde si ti sa resursima, koliko možeš, da bi se opredelio da ideš na neku stranu. Konkretno, kad je u pitanju mobile, mi smo procenili da je za nas mnogo bolje da prvo krenemo sa mobilnim sajtom nego sa aplikacijom, zato što mobilni sajt bi svi dobili. On je univerzalan i drugo, osnovni use case-ovi koji su bitni u slučaju portala našeg tipa, platforme, to je za oglašavanje, se sasvim lepo pokrivaju i mobilnim sajtom. Te onaj koji zbilje imao potrebu bi, da kažem, svoje potrebe rešio i sa mobilnim sajtom. Mobilna aplikacija je zgodna zato što ona nudi superiorno iskustvo korisničko, ali vrlo zahtevna stvar. Znači, nama je trebalo prilično puno vremena da razvijemo mobilnu aplikaciju, delom i zbog toga što smo prvo hteli da vidimo kakav bi najbolji dizajn odgovarao na mobilnom telefonu kroz mobilni sajt, da tu naučimo, da vidimo šta je dobro, šta ne, i da tek onda mobilni sajt bude referenca za mobile app. Da smo uradili obrnuto, imali bi veliki problem, bi mobile app vrlo često morali da menjamo, a to nije baš lako. Znači, razvoj za mobile app i za mobilni sajt su potpuno različite. Su različite tehnologije, na različit način se distribuira i tako. S druge strane, postoji aspekt troškova. Znači, mobilni razvoj je skup razvoj. Inače, ne znam koliko sad ljudi znaju ko su gledalci, da kažem, podcasta, ali recimo da nisu svi baš iz IT-a, trebaju ljudi da budu svesni da troškovi u našoj IT industriji se lagano približavaju troškovima koje imaju zapadne firme. I sad, ako si ti kompanija koja ima freemium poslovni model, kao mi, koja posluje na jednom tržištu koje nije baš mnogo veliko. Nije bogato. Onda ti moraš, što bi rekao jedan moj prijatelj, do bola da budeš oprezan u tome koju ćeš bitku kada da vodiš. Primera radi. Znači, naš globalni role model je Craigslist američki. To je broj jedan platforma u Americi i na svetu, po veličini. Oni su, po moje proceni, uložili uporediv intelektualni napor, kao i mi, da razviju svoj biznis. Znači, nije ovo što smo mi uradili u Srbiji
ništa slabije, da kažem, intelektualno, što se tiče intelektualnog napora, nego što su oni uradili tamo. A ipak, kompanija ima benefit tržišta od 320 miliona ljudi i to je izuzetno kupovno moćnih. I to je jedna od najboljih kompanija koje svet poznaje. Znači, Craigslist u konkurenciji svih high-tech kompanija, oni imaju daleko najbolji odnos prihoda po zaposlenom. Globalno. Kad ti imaš sad situaciju da u Srbiji imaš, znači, relativno malo tržište, pa onda siromašno tržište, pa onda mogućnost da svako malo nešto proba tu, jel, malo tržište, ajde da probam, možda će i meni da uspe, ti faktički se trudiš da zaštitiš tu svoju poziciju i kroz to što ćeš maksimalno da budeš povoljan korisnicima. Kad si maksimalno povoljan, ti zapravo odlažeš trenutak inovacija do onda kada je zbilja neophodno se desi. Znači, nećeš da ideš korak unapred kao što to Holanđani rade sa, ne znam, Mobile TV ili Japanci sa prvim internetom na mobilnom na svetu, nego čekaš da neko drugi nešto uradi, pa da vidiš kakva su iskustva, pa da ti prođeš efikasnije i jeftinije. I to je, da kažem, bio razlog što smo se odlučili na takav redosled koraka, a naravno neki put je i iznuđeno. Evo, recimo, u našem slučaju što se tiče samog trenutka kad će mobile da bude lansiran, na to je uticao i konkurent inostrani koji se vrlo agresivno reklamirao kod nas i koji je faktički požurio, da kažem, naš proces inovacije jer smo hteli da ga sprečimo i to nam je uspalo. Tako da u tom smislu moraš jako oprezan da budeš kad biraš bitke. Ima jedan lep izraz engleski, don't overstretch your thin. Nemoj da se razmašeš i da budeš tanak svuda. To je, može da bude jako opasno po biznis. Jedna od stvari za kraj koju bih te pitao, pošto smo i pričali nedavno na tu temu i dosta nekih zanimljivih stvari razmenili i ideja, to je, mi se pre svega obraćamo malim preduzetnicima, onima koji ulaze u priču ili su ušli, predstoji u idealnom scenariju nekakav rast u nekom smeru, sad koliki, kakav, naravno individualno je do svakog. Ali to su situacije u kojima s jedne strane si ti opterećen operativom do beskonačnosti, a sa druge strane tražiš prostor da rasteš. Da rasteš profesionalno, da se usavršavaš lično, da rasteš, da budeš bolji. I trudimo se uvek da slušalcima i gledalcima damo neke predloge šta bi možda mogli da pročitaju, šta bi možda mogli da pogledaju. Ti si tokom ovog razgovora pomenuo već neke stvari, ali sad kada bi te pitao da nekome preporučiš nešto od čega treba da krene ili nešto što ti u poslednje vreme bilo najinteresantnije, a može da rezonira sa publikom koja je kao naša, šta bi to bilo? Nije mi lako sad da dam, zato što mnogo zavisi od situacije lične. Mogu samo da kažem šta je mene mnogo inspirisalo. Mislim da sam kao srednjoškolac prvi put pročitao, ukupno sam pročitao 7 puta, knjigu Lija Koka. To je čovek koji je vodio Ford i posle Chrysler. I čitajući tu knjigu, ja sam prvi put zapravo naučio kroz tu knjigu i kroz njegove reči šta je biznis. Jer je on počeo 48. kao inženjer mašinstva, pa se vrlo brzo prebacio u marketing sektor Forda i izgradio karijeru, penjao se i naravno kroz knjigu pričao o tome kako se penjao sve do CEO-a Forda, onda dobio otkaz, pa onda uletio u Chrysler koji je bio na ivici propasti i onda analizirao kako je zapravo ta kompanija došla dotle i sproveo, da kažem, plan za izbavljenje te kompanije. Toliko meni fascinantno bilo da sam ja na kraju, čitajući tu knjigu toliko puta zavoleo uopšte knjige, biografije velikih poznatih ljudi. Tako da meni lično su mnogo pomogle te knjige da
jer nema po meni veće pomoći od iskustva nekog pametnog, mudrog čoveka koji je na kraju karijere zabeležio sve ono što je on iskusio u knjizi i ponudio svima na nauk. Da, sa jedne strane, mislim, vrlo često kada pričamo o tome u ovim našim razgovorima, jedan od zaključaka je da vrlo verovatno naše iskustva neće nikog sprečiti da napravi grešku koju mora da napravi. Verovatno će napraviti. Ali bar će znati da nije sam. Da nije jedini kome se to dešava. Da. I nije strašno. Da, da dokle god ustaneš nakon tog pada i dalje je sve okej. Okay. Bojane, hvala ti što si bio naš gost. Nadam se da je ovo prvi, ali ne i poslednji put da ćeš biti u našem podcastu. Poštovani slušalci i gledalci, hvala vam na izdvojenom vremenu i molim vas da kao i do sada u komentarima i putem maila i putem poruka na društvenim mrežama pošaljete predloge, sugestije i vaše komentare i pomognete nam da budemo još bolji. Predložite nam možda koga biste još voleli da čujete i na koje teme biste voleli da pričamo. Hvala Ivane.